Na oko 60 ari Dragutinovići iz Štipine gaje povrće u plastenicima. Emica i njen suprug za sada sve uspevaju da završe sami, jedino povremeno angažuju pomoć. Kada oni imaju manje obaveza, pomognu sinu koji se posvetio voćarstvu. Svi članovi porodice ostali su bez posla, te je bavljenje poljoprivredom u ovom knjaževačkom selu za sve njih bilo spasonosno rešenje. Radimo isključivo proleće je paradajz, paprika, krastavac, a zimi bude kupus, karfiol, salata, luka i tako neke krotkvice nekad, malo spanać, nešto posejemo, mada sad još uvek nismo zasejali spanać za proleće, ali dobro, mislim i da nećemo možda ove godine. Više idemo na salatu, nekako nam je možda i lakše i više prodamo, više imamo potražnju za salatom. Radimo pijac sreda i subota. Inače sve ostalo dajemo po piljarama. Oni proizvode takođe svoj rasad, a povrće su rasporedili u 8 plastenika. Ove godine je bio kupus za mene jako dobar. Znači, prvi put posle možda ne znam koliko godina da je ovako sazreo i ovako da je lepo rodio. Desi se da bude red, pa onda glavica, pa dve, tri nema, pa ovo. A ove godine je bilo to sve prepuno. Baš u ovom selu zatekao nas je i prvi sneg, ali vredne ljude nije omeo u poslu. Oni su navikli na gotovo sve vremenske prilike, jer ovaj posao ne može da čeka, kao ni kupci koji očekuju njihove proizvode na tezgama.